Ajde, kreni više, snimam! Kako ćeš iznervirano? Zašto sebi zvuči od jednog kopala kad govorim? Kako ćeš iznervirano, okej, okej. Okej, okej! Malo manje. Dobro, žene su otišle trčati. Ti se dereš. Malo se ide smiješiti, ali se baš ne smije. Okej, okej. Da, to sam to. To se više nikad neće ponoviti. Luka.